Ja, sad ću vam ispričati za Ziku, kad smo došli do Zike. Kaj meni, zovem ja Ziku, bi Zika bio u ovome državnom, imao tad telefon. I sad ja onako sa njim pričam, onaj, hajde, znaš, ovako, onako, vidim ja što vidim, ali eto, tad ne mogu ja sada njemu rušiti, ali dobar on isto, ako da ništa se ne dešava, djece, koji dan danas. Kaže on meni, onaj, tako, to je otprilike bio možda mart, slagač. Kažem ja, imao buraš trk, onaj mali kepec priča za Karkina. Pa eto, kaže, rekao je, kaže, uzmi, kaže, kupače, sprem se, kaže, ideš na more. Sad mi nako, naš, ja no, hajde, rekao da hoće, amin, naš. Onaj, kaže, onaj, pa što je, kaže, 100%, hajde, rekao da hoće biti. I hajde, prošlo je vrijeme, nako, ja i on, zovnim ja, vamo, tamo. Kaže, onaj, i prođe to i sad ja nešto da komentarše, znaš, prođe i onaj, možda je bio april, šta ja znam, prođe i ljeto i ništa, i ovako, možda je bio oktobar, šta ja znam, i to, eto. Kam ja, pa imam onako pričao, mi često tad, u tom periodu mi često pričamo, znaš, nazovem ga, bio sam ja i uposjet tamo, ja i Šejl, onaj, kaže, onaj, rekao je, kaže, sad Karkin, kaže, uzmi, kaže, skije, da bom, jedna da bram za ovom života živa, ka ideš, kapu, sve, kaže, uzmi. Pa ja kao, majko, on jebao svoju, pa rekao je da uzmiješ neko i kupače, pa ništa. Evo, ovako, kaže, slobode mi, kaže, ovako mi rekao. Ja je sad došla i to, prođe i to. Kam ja, pa šta rekao bi moj Zika sa njim. E rekao sam mu ja, neko on uzme sad, kaže, tabut, jebem mu, kaže, ono, majku, usta. Prošla je zima, nema ništa, ni od skija, ni od ovog, ni od onog. Pa dobro, Zika je naš, nako smiješan. Da vidimo, da vidimo, da vidimo. Joj, pozdrav za Tjentište, paša moj, pala murija. Tad će, eto, Karkin namazan bio, umro je rano, eto, koliko, ma joj, ljudi, nis nama, treba samo život živiti. U, samo čekam ovoga, znaš, sad čekam, imam sada, trebam u par dana dobiti ozbiljne informacije, idu, ali tene su, vjerujte mi, zavezane, strašno. Tene rade, kaki. Joj, Densa, žao mi je Densa, znači, valja one zgrade ostali, što je na heroin, na speedu. Sad se, brate, to je bilo prije, kad je bilo suđenje, prije jedno možda 7 godina, koliko je bilo, 6. Čuo sam se prije jedno 3-4 mjeseca kad sam bio kod Šele, znaš, sad ne može iz ovog zatvora zvata, ja sam zatekao kod Šele i onaj, i dobio ga. Ma vjerane, čam je umro, varam ti, znaš. Ma ja šta je bega, babi, glupost prično. Da, Denis, poznati MMA borac. Pričao sam za Juku, jedno 10 puta do sad, ne pada mi na pamet, Jelane. Ne mogu, Jelane. Pa jebi ga. Svjedok, saradnik, Den zvao Amela Tuku da ga tema, ne mara njemu pomoć ovde, ni onaj Carl Lewis, ni onaj, kako zove onaj, najbrži sad, novi. Ej, pa došlo, đavo po svoje. Šta je taj ljudi ošmeko, ispletkario, juzer, volim i ja Hercegovnu, pozdrav za Hercegovnu.
Ali dođe, kazna. Pa jo, da viš kako je glumit mangu, pa u prvom. Nema tamo borac MMA. Nema ovo, nema ono, prvi. Da vidiš. Nema tamo ni bitki, ono, vidiš kad sjevni nož, kad sjevne teg, kad sjevne ovo. Ma jest, ali evo kako ovo ide. Evo Dumanjića ovdje ugačama, jebo, jesti še dosadiš, nisi tamo boli kura za ovo Dumanjića. Ma naravno, to je najveći gad. Omar Mješćar, to sam pričao da opet ponovim ko nije slušao, to je najveći gad na svijetu. On kad bude umiru, on će djetetami, on će progutat Jorgana i Jorgan. Šta je ove djece otjera u zatvor? Djece mi moje, samo njega država postavila da mogu ova djela čistit, bolan, jer ide statistika tamo u Evropskoj, ne znam, je li Brisel, kurac, palac, jer oni svake godine imaju izvještaj šta su riješili, šta nisu, po ovome.